Upravo tako. Ostavka Jelene Trivan svakako izazvala pažnju domaće javnosti. Zbog toga Dragana Bujoševića pitamo kako komentariše njenu ostavku i prosto kome je njena poruka namenjena. Gospodine Bujoševiću, dobar dan. Dobar dan. Meni ta poruka, odnosno ta ostavka Jelene Trivan nije baš najjasnija. U njoj se pominje, ajde kažemo, i jedna i druga struja Demokratske stranke i struja Borisa Tadića, nazovemo tako uslovno struja Dragana Đilasa, jedni koji Boris Tadić koji se hvali da je doneo i ime i snagu Demokratskoj stranci i da je doveo na vlast, i druga struja koja, za koju se kaže da je da je tera da se stvari rešavaju brže. Dakle, ona podržava nju. Oni deo koji tu ima najviše smisla u tom celom obraćanju jeste onaj u kojem se govori o tome da Demokratska stranka je propustila da zaštiti svoje kadrove koji su šikanirani u ovih meseci i po dana, i to je jedina stvar koja je potpuno jasna u tom njenom obraćanju. Zašto sad ostavku u ovom trenutku, a zašto ne pre 15 dana ili pre mesec dana, to nije jasno. Imajući u vidu sve ovo što se dešava, da li može već sada da se da neka prognoza šta očekuje demokrate sutra? Rasep ili odlaganje konačnog tog nekog uopšte obračuna? Na osnovu ovo što znamo, što je do sada, da kažemo, iscurilo sa predsedništva demokrata, verovatnije je neki, da kažemo, razgovor oko načina izbora predsednika, dakle, da li neposrednim glasanjem ili taj posredni izbor, i verovatno je pitanje datuma. Kada će to biti, da li odmah sada, za mesec, dva ili tako, ili će se čekati negde do kraja godine. Dakle, to su dve sporne tačke, ali očigledno da će se te dve sporne tačke rešavati u nekom dogovoru. Sada je, ajde, ako ćemo, 60% šansi je da se niko ne izdvaja iz partije, nego da otprilike pokuša, da će jedna i druga struja pokušati da one preuzmu vlast u Demokratskoj stranci. Gospodine Bujoševiću, hvala. Bio ovo Dragan Bujošević, urednik Lista Politika. Studio.